Danas, braćo, moja Šone postaje umjetnik. Tako je, Jess, Impi, halo, e, Impi. Jess, Šonadne, šta imaš, dobro? Pa evo me, ja sam dobro, znaš li ti šta mi danas radimo, da ja tebe pitam, odmah ne isti znam, sekundi. Ne znam, mi, ali znam ti. Aha, ja crtam, a ti ajde, gradiš, Šoki, ti kasno, gradiš, ajde. Čekaj ovako da ljudima pokaže. Pa šta, vidi ovo, dođi vam, pa kako nisi ja ti pisao ovdje gradnja? Pa zašto si pisao gradnja? Zato sam pisao gradnja. Pa zato gradnja. Si pisao gradnja, majmune, jedan i sad od kada... Ovo mi je malo ružna, ajde. Impe, ajde to, nego što ti ovdje malo razumiješ, mislim nije u sredini ovo gradnja. Ovdje imaš dva bloka, viška, ovdje jedan. Dobro, to oba zanemari. Dobro, ljudi, vi lajkujte video. Znači, obratite pažnju. Ovdje imamo, znači, bukvalno mjesto gdje će Šone brat da crta. Znači, pazite, ja kad kliknem ovako desni klik, pojavi mi se ovdje, bukvalno, čekajte, možda sekundu samo da se odaljim. U, Impe, halo. Ja mogu se i potpisat na ovu, čekaj, evo ovako. I bukvalno ja sad ovdje mogu da napišem, lajkujte, to jeste da, pa da, mogu da pišem, mogu da crtam. Sam što mi malo ovaj pisanje ne ide najbolje, ali skontajte, ja, znači da ovo piše like, tako je, dobro se rekao. I bukvalno ovdje mogu da povećavam ove kao stvar, mogu da bude ovako veće, razumijete? Impe, halo, pa buraz, ne smiješ ovo radbola, halo, pa majmune jedan, slušaj me sad ovako, znači šta ćeš ti da uradiš kad ja ovo sve izbršim, znači ti ćeš fino, buraz, evo izbršio sam ljudi, ti ćeš fino da dođeš od vamo, follow me, dođi ovdje i stani ovdje. Znači ti ne smiješ da vidiš bukvalno. Da vidim što radiš, majmune. Ti ne smiješ gledat što ja. Pa brat, ti se onda možeš pripremat u glavi, to ne smije se desiti. Ljudi, obratite sad pažnju. Ja već imam neku ideju, znači iskreno, vidjet ćete ljudi sve, znači mislim da će da bude bomba. Reći Timpe samo da je u pitanju auto. Eto. Vidite, ovo ne može, ili možda bi moglo, čekaj da vidim, aha, ne može, nećemo sa ovim. Vidjeti, imam jedno auto u planu, znači da ovdje nacrtam. Šta radiš ti, Buraz? Kako auto? Pa ništa, stojim, otvaram. Samo ću ti reći, Buraz, da je auto, ovo auto koje ja trenutno crtam, baš onako popularno. Ono, ja mislim da svako zna za ovo auto. 3, 4, 5, 6, ćemo prilike, ljudi. Crveno auto. A? Šta crveno auto? Ništa, razgledam u glavi ono... Alo, jel ti to gledaš? Sam da ja vidim. Lijevo ću. Majmune! Alo, Impe, gdje si ti, Buraz? Ali nisi na svom mjestu. Aha, nisi bio, vidio sam da nije. Alo, nema tog Burazba, nema tog. Bio sam tu da vidim, da li se, ali nisi bio tu. A što ložeš, evo, ja te gledam. Dobro, pa znam da me gledaš, nemoj me gledat. Mislim, sad evo gledam, nema te nigdje. Burazba, pusti mene da crtam, razumijem ljudi, iskren da vam budem, znači moram treći nešto, Impe. Ja sam se pripremao za ovu. Jel, lažeš da se pripremio, pa nema toga, ne daš da se pripremio. Šta ba, ma Buraz, malo sam se pripremio, ništa specijalno da ti budem mislim. Koristiš od prilike crnu za točkove, crvenu za auto i žutu, onak za farove. A što gledaš, brate, što gledaš? Šta ba, gledam, jesi ti normalan čovjek. Halo. Ajde, dođam da vidim toga. Ti, slušaj me, Buraz. Ti, Buraz, ovo bukvalno znači ćeš da gradiš kad ja ovo nacrtam tek. Razumiješ? A ti ne bi smio da znaš šta ja crtam. Kontaš? Ne znam ja, auto, kako ne znam, znam. Pa znaš auto, ali ovo si iščitao, ovo si gledao šta ja ovdje radim. Kako gledam, gdje znam ja, Buraz, nemoj meni pričat, znači nikakve priče. Eto, dođi vamo, da vidiš gdje sam, hajde. Ajde, dođi. Gdje ću dođi, neću da dođim, pusti me na miru, pusti me na miru, znači hoću da ovo napravim. Na miru, da popijem. Da li? Dobro, sad, i mislim da se malo... Samo nemoj kamiona da crtam. Neću, Buraz, kamion, ali neće biti ni daleko od kamiona. Da ti budem iskren, znači tu je to. Dobro ljudi, ovo trenutno izgleda ovako. Ako pogodite koji je auto u pitanju, bit će bomba. Mogla da pogađam? Ne može. Što ti pogađati? Ti ćeš da crtaš, Buraz, neće ti pogađati. Ti ćeš da crtaš, tako da lagano, samo lagano. Ajde, ajde, idemo da uželite da se takmičimo ko će šta bolje nacrtati. E, može, realno i ja sam za to, znači iskreno, tako da ljudi, predlažite vi dole u komentarima, nema problema nikakvi. Ovako ćemo ovo, bukvalno moram ono da idem malo pomalo. E, facecam, znači je stao, ali vjerovatno je stao i ranije. Što ti pjeva? Što ne, ba, hoćeš ti... Evo, Buraz, crtam polako, ne imam ja vremena, ovo imam vremena do zori ako hoćeš. Lažiš, ma Buraz. A meni koliko? A tebi koliko hoćeš, eto, jel pošteno? Znači ti vremena imaš koliko hoćeš, ja imam koliko hoću, tako da to je bum. Što ne, deti, točko je malo bolje. Buraz, nemoj gledat, to bi joj ti kažem, nemoj to... Pa kako ne gledat? Dobre.
te, sad ja tu onako gledam. Gledaš 100%. Ljudi, da li vidite koji je auto u pitanju? Mislim da ste svi gledali ovaj crtani. Idemo dalje, odmah, tako je. A, da nije Cars. Molim? Pa crtani, auto, Cars. Auto, dobro, ne znam, ne veze, idemo dalje, Cars, ljudi, idemo dalje. Auta se zove. Dobro, va, dobro, dobro, idemo, 2, 3, 4, pa jes, to je taj, to je onaj, taj. Onaj crveni pa onaj. Ja, to je taj, bravo, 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 znači, ajmo sad ovdje, ljudi moji, ovako, znači, sad ste vidite, ovo ja njemu crtam faktički koja će boja da bude. Znači, čuj, ovog auta, tako je, moraš i boju roki da nastavim, da, da. Oje, brate, pa da mogla nešto sam od sebe nastavim. Šuti, babura, šuti, bura, znači... A, brate. Halo, ti ćeš što ćeš... Ajde, 1, 2, 3, 4, 5, 6, koliko da stavim. 3, 4, dobro, dobro, ma vidit ćeš kako će ovo da ispadne, brate. Pa ima da... Ma ima, vidit ćeš, stvarno, još malo pa sam završio. Jel, ma da. Eto, odlično, fantastično. O, ljudi, mislim da sam malo zeznuo, ali ne, vezi. Ja mislim da se baš najviše zeznuo. Brad, jel ti topi, gledaš, nemoj gledaj, udaraš te nogom u glavu, znači ne do ti bog. Pimpe, ja još malo pa završavam ovaj crtež, sam da znaš. Što ti je, bog, što ti je, međude, još, što zivaš? Ništa, zaspao skoro, brate. A, samo spavaj, probuću ja tebe kad ovo sve završi. Sam da ti kažem, sam da ti javim. Dobro je, dobro je, nemoj zijeva, ba više udaršite nogom u glavu, evo još malo, burat, evo još samo malo, evo ovo, dobro, ajde možemo ovako, ljudi moji, neke kao linije, ma to je to, bomba, ja nacito, burat, slušaj, čekaj, evo, eto, to je to, definitivno, nećemo se potpisivat, ljudi, u stvari možda i mora, ma nećemo se potpisat, šta će se potpisat, to je to, ajde dođi vam. Dođi vam, dođi vama, Jess. Dođi ovamo. Znači, slušaj. Slušaj, buraz, slušaj. Pa zovi me pika, pa vježbu, majmune. Vježbu, morao sam vježbat malo. Znači, slušaj, ovdje... Slušaj, znači, tvoj zadatak je da napraviš ovo auto, ali u plavoj boji. Kako god znaš, nalazi se, jel može? Pa brate, mili, ovo je dijamant, ovo nije plava boja. Pa ne, vidi majmuna jednog, znači, dijamant plus ovo, znači, to plava boja. Aj, mrš, nemoj nervirati, ajde sad. Ajde, evo, idemo. Fazon je u tome što ću ja tebe smijet gledat, mislim, mogu te gledat dok radiš, tako da bit će ovo zanimljivo. Iskreno, ljudi, što tiče ovog čuda, stvarno dobro izgleda. Znači, bomba, zadovoljan sam, tako da ocijente moj crtež dole u komentarima od 1 do 10, brzo, brzo, brzino u svjetlosti. Da vidimo šta ćeš ti da napraviš. Točkovi gotovi. Šta je bila gotovo, majmune? Topina. Po buraz, kod mene se sam vidi dva točka, ova mislim, čekajte, ali imam, ovo je dobro, ja bukvalno imam svoj crtež u ruci, tako da ja vidim iz ruke šta ti radiš. I da li će ovo da liči na nešto? Uglavnom, skontali ste, ljudi, sad mogu sam ja odmah i plavo auto da napravim, ali nisam, nego malo da zakomplikujemo situaciju, ako ne razumijete, znači logično. Jao, zaboravio sam. Šta zaboravio? Da nije crveno auto, nego je plavo. Pa ne vezi, ajde, slušaj, evo, slušaj, ne vezi. Nemo mi ništa, ajde, ajde, polako, Aneba, kak zove ono iz Nedera, onaj... Sad ćete reći. Drvo ono. Ja kucam, čekaj, pa stripe, ovaj, warped ovo, jel to? Našu, jeste. Jeste, to je to, odlično. Evo, mislim da je ovo već bolje. Eto, to je to, bomba, dobro. Znači, iskreno, stvarno me zanime, ljudi, na šta će ovo da liči, šta vi mislite, a? I mene, jako me zanime. Jaj, buraz, znači, ljudi moji, nažalost, ovaj, baterija od kamere se isprazla, ali ne vezi. Tu nam je, što nam je, sad moramo gledat ovo kako radi. A zanimljivo je ovo, malo nešto drugo. Šta bila, dobro, šta? Temere. Sam još, čekaj, šta sad mogu. Razmisli dva put, tri put. Znači, pazi. Realno, može, dijamant, može. Pa dobro, vidi, slaži se. Ja šta nego, kažem ti ja da se slaži. I, nisam loše nacito, ljud, znači, dobro sam se ispraksao, šta vi mislite? Znači, bit će još ovih crtanja, ako želite, možda i da se takmičimo ko će bolje da nacrta nešto u Minecraftu, što je Impe rekao ono na početku videa. Ajde. Sad ćemo farove, mislim da ovo je dobar put za farove. To je farove, burad, šta je ovo, Bog te ne ubio. A da je noć, stavlja, vidiš. Dobro, ne, vez, ne treba noć, ajde. Ajde, ja sam gledam, ljudi, gledajte, uživajte. Čekaj, da uzmem blok. Ne može, ovo je prezanimljivo, iskreno, bukvalno. Jel? Sam ti polako. Aha, sad praviš usta, jel? Aha. Ou, dobro. Možda na kraju i liči, mislim, možda će na kraju da zaliči na ovo.
da zaliči, samo ti skontaj šta im ovdje radi, vidimo na uru. Da ti ne praviš slučajno kamio. Ma nije, no? Šta ti? Ne znam, ne, nešto te pitao, jer s mene pitao što nemoj sam kamion da nacrtaš parko, a ti nije, napravi kamion. Mhm, dobro, šta je to u buraz? E, moja greška, oko treba da bude ono malo, znaš, buljavo, eto, pa ja, ja, gledaj ti to sve. Ja. Gledaj, već, a ima smisla, jel de? Mm-hmm. Odavde dođeš da vidiš. Ja, dobro, realno jest ljudi, realno jest, a ima li kakav tu, to je falo, to je falo, bomba, ajmo dalje, ajmo dalje. Ili možda čak Impe, evo ti mali savjet, da uzmiješ od kvarca stairs da postaviš ovu sa strana, kao, da ima ovi kao zezancije. Čekaj, baburaz, evo tebi, slušaj, evo tebi ovdje pestan crtež. Da možda vidiš otprilike, ako ti je lakše. A zapamtio sam ja to. Ti zapamtio. Aj, dobro. Uh-huh. Rećemo dobro. Da je on zapamtio. Dobro. Uzet ćemo. Buraz, ti definitivno crtaš, mislim ono, crtaš nešto. Ja, neko ja. Auto. Ali... Pa, aha, dobro. Ajde. Dokle, šta sad radiš? Be? Pa da razmišljam kako ću, da li da stavim ovo. Jel da ga ovako, a? Pa ne znam kako ti misliš, da, ja mislim da je to bolje, a realno. Ja mislim, ja. Na crtež malo podsjeća, iskreno ljudi jako je teško da se gradi ovako. Definitivno, znači, ono... definitivno. Uh-huh. E, odlično. Nastavljamo, znači, dijamante stavljati. Dobro, idi dijamant, tako je. Sada mi boraz, jel ti praviš pick-upa, jel ti praviš ovog? Pa inti... Ovo je kamion Impe. Idi pogledamo sve. Evo, pa držim u ruci. Ono isto pick-up, bogam kod. Kakav vam pick-up, ajmo ne ljudima. Isto. Pa znaš koje sam auto valjda nacrtao, budalo jedno. Pa znam ja koje ste auto nacrtao, ali kažem ti ja. Slušaj, pa broj 1 ti sve će oflu malo. Što sam bao? Nije ti druže, ovaj crni točak ne viri ono sa strane, nije ti auto sa strane. A daj ba druže. Ne vez. Joj buras, ti kako skrenuo, pravi sam gledam kad ješ prugu dol da postaviš. I to je to. Eto on mene vrijeđa. Nije. Ljude, cijete vi kako ću napraviti ovo, ja mislim da će... Ojiš ti napravi buras, ali sad ću ja nacrtam avion. A ti napraviš kamion, jel to isto? Nije kamion, konjno, čekaj da završim pa ćeš vidjet. Dobro, aj čekaj. Znam da završim pa ćeš skontati. Ovo ćemo maknuti, ipak nema lja ovako, realno. Pa vidim ja da nema za... ljudi moji, šta je ovo, braći? Šta vi ga... E, znaš da mi se reći? Ovaj prednji dio definitivno liči, ovo ostalo. Pa ja, šta nekako mora da liči. I slušaj, točkovi su ti crni, eto nešto. Ali mogu si i oči druge boje, pošto su ovdje malo plave oči, ali ne vezi, nek budu crne. Mhm, sad tu, a tu spoiler sedmo radiš ovaj što sam nacrtao. A jaba. Gledaj sad ovo, vidi sad. Dobro. Sad ćemo ovdje staviti slebove. Dobro, idu slebove. Opa, gledaj, ovo je druže, ej, ovo sam pick-up. Sad je, brate, čekaj. Kak se zove ljudi ono auto iz GTA, ona žaba. Čekaj, imamo spoiler, vidi. Mhm. A, vidi spoilera. Joj, šta ti je kad im... Radi. E pa dobro. Ovako. Dobro. Šta sad, buras? A sad ide još, jel? Spoiler smo. Sad ide još, aha. Ebe, da li je ček. Dobro? Vidi ovo. Iskreno, dobro si napravio. Već sad dobro izgleda. Mada ti si onda blizu i da završiš, jel? Jel de? Da. E, sad. Sa strane mi je nekako prazno, to ste reći. Al, vidi, ima ovi žuti detalja na ovoj slici. Tako da, evo ti ovo, drži. Evo ti, čisto uzmi. Pa uzmi da vidiš konjino jedna. Ja budale ljudi moji. Evo, sad ću ti door staviti žuto, evo. Eto. Evo da ima žuti detalja, evo sad to je to ljudi moji, znači ima sad žuti detalja. Pa ti si realno ono, već skoro i završio, ja bih rekao možda si i završio ovo, a? Ali ti reci kad završiš, definitivno. Šta sad? Ovo. Šta sad ljudi moji, on gradi pravi tu, ja stvarno ne znam. A ovako. To, dobar. Onda ćemo uzeti ovu. Dobro. Ovako. Dobro. Onda isto s ove strane. E sad vidiš ovo. To je to, bum. Ovako je sam dobro. Ma dobro je to, ma bum, ma odlično. Znači ulazi samo sa jedne strane, ali ćeš i tu ulazi. A i tu ćeš ulazi. I ovdje ide, brate, i ovdje ide. Dobro. Ovako.
Ljudi, a mora da rećemo da je napravi nešto. Mislim, ono, liči na ovo. Liči, strašno liči. Sam... možemo sad dodati ovako malo još, ovako. Dobro. I... ovako. Pa je završio ti, kaži završiti, koliko ima još? Pa evo razmišljam, da li još šta da stavim. Pa ne znam, iskreno vrate, ja rekao je to, to, ono. Iznenadio sam me unutra malo ovo, ali dobro, nisam ništa ja crtao unutra, tako da ljudi moji... Aha, to su još neki detalji. Ma jaba, neki sitni detalj, čekaj šta sam ljudi dobro. Stavio. Aha, znači ide ovako. Ma ne mora biti isto impe, ne mora imati istu šar, mada i jesi, ono ima, realno ovaj auto, znači ima isti je šar. To je to. Ljudi, pa dobro izgleda, a? Ajde, ocijente dole u komentar, bitno je se snaći, to ću ti reći, bitno je se snaći. Ovo buraz, pa to je sad stvarno ko žaba. Nemoj, bolje onako je ono konta. Ma ovako je bolje. Aj, dobro. Ništa, slušaj, evo ti ocjena, za snalaženje i za sve. Ajmo. Buraz, jedna osmica. Brate, kakva osmica, majmo jedan, dao si mi da pravim onog McQueena i još glav da bude, dijamantski, jesi ti normalan? Pa eto buraz, što, evo ćeš devet, evo ćeš devet, eto je zadovoljan s devet. Moj kako da je čista, ljudi, pita, opa, ljudi, slušajte, ja znam da ste vi uživali u ovom videu, znači još jednom da vidimo, ovo je moj crtež, ovo je i Impetovo auto, tako da sve u svemu, ovaj, sve u svemu, pa liči, nije da ne liči, posjeti Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro, aj zdravo!